kao dugogodišnji svedoci maltretiranja, degradacije svih malih ljudi, običnih smrtnika, građana drugog reda za ovaj odnarođeni i fašisoidni režim koji trpimo već 9 godina, okupili smo se pre gotovo 2 godine oko naše stranke Slobode i pravde, odlučni da ga pobedimo, odlučni da oslobodimo ovu našu divnu Srbiju od ugnjetača, tlačitelja, lopova, kriminalaca, i to u tako dubokom savezu da ne postoji čistačica u Srbiji, ta vredna žena koja ne može da dobije svoju platu ukoliko nema člansku kartu Srpske napredne stranke. Odlučni da pobedimo ovaj režim, i pobedit ćemo ga mnogo brže nego što bilo ko misli, a naročito on, mi iz Stranke Slobode i pravde imamo plan za dan posle, gde je prva i osnovna okosnica odgovornosti, ne samo smene režima i sistema, nego odgovornosti za sve ove krivce, plan za povratak pravde. I to kroz 3 zakona. Mi vam danas ovde svi zajedno garantujemo, kao što je moj kolega Borko i rekao, da ćemo se povući iz politike ukoliko u prvih 6 meseci nakon pobede ovog režima ne sprovedemo ono danas potpisano. A to su, po pitanju povratka pravde, 3 ključna zakona. Zakon o poreklu imovine, ali onaj pravi, ne ovaj kao pre nekoliko dana kada su ga smandrljali nekim amandmanom, pa su zapravo legalizovali nelegalno stečenu imovinu novim nekim plaćanjem raznih taksi. To nije pravi zakon o poreklu imovine. Ovo što mi imamo je pravi zakon, a to znači da će se oduzeti sva nelegalno stečena imovina. I onda nećemo imati punjenje raznih silikonskih dolina u svakom gradu i opštini u Srbiji, a nemamo vrtiće i škole i bolnice, nego treba da se zadužujemo da bi ljudi mogli da se leče, da rade i da žive. Pa samo na 17 kilometara odavde ne postoje vrtići, nego znate kako se deca biraju da uđu u vrtić? Tako što direktorka izvlači iz tombole imena dece koji će imati tu sreću da za novac svojih roditelja može neko da ih čuva i vaspitava. Znači, nelegalno stečena imovina će se oduzeti, a ne na nju platiti ekstra profit, kao što su to zamutili pre nekoliko dana izmenom ovog zakona. Drugi važan zakon je zakon o specijalnom antikorupcijskom tužiocu, koji će biti usmeren u prvom redu na istraživanje koruptivnih radnji svih javnih funkcionera, i to najviših u prvom redu. Od predsednika Republike, predsednika Vlade, ministara, predsednika opština, gradonačelnika i svih onih koji su se ogrešili kroz mito, korupciju, trgovinom uticajem, pritiscima itd. Pa hajde da vidimo po ugledu na Rumuniju, kao što je sada već čuvena Laura Keveš isprovodila ozbiljna procesuiranja protiv premijera jedne države, protiv predsednika najjače političke stranke u Rumuniji. Da li ovde neko danas može da zamisli da bi Aleksandar Vučić bio osuđen na 3 godine zatvora zato što je dokazano da je vršio uticaj u javnoj upravi da zaposleni glasa za njega? Sada ne. Ali kada ovaj plan budemo sproveli, u roku od 6 meseci, taj zakon će biti stub povratka pravde u našoj Republici Srbiji. I treći zakon, brat blizanac, rekla bih, ovog antikorupcijskog zakona, koji u sebi sadrži takođe ključnu stvar po ugledu na Rumuniju, a to je tužilačka policija. Dakle, da tužilac antikorupcijski ima svoju policijsku jedinicu sa finansijskim agentima, pravnim agentima, koji su podređeni njemu, a ne političkoj figuri u Ministarstvu unutrašnjih poslova, pa se onda gube predmeti u nekim fiokama ili im zastarevaju predmeti. I kažem, treći zakon koji će se baviti povratkom časti
naših građana, onoga što kolokvijalno zovemo lustracioni zakon. I onda neće više biti onih floskula, kazniće nas građani na sledećim izborima ako nismo dobro radili. Ne, ne, nećete ni moći da se kandidujete na sledećim izborima. Kada nezavisna tela, slobodna tela, samostalna tela kao i pravosuđe budu dokazali, a mnogo će dokaza biti, da ste se ogrešili o građane i o građansku čast. I nema tih građana koje ćete ponovo zamutiti paketima ulja, sardina, pašteta i tako dalje, da vam daju glas. Ne, nećete moći ni da se kandidujete.